Moja čerka je došla Jovana 15. aprila, a ja sam 99. Ja sam došla 15. aprila, 15. maja. I tako sad ćemo da napunimo obe 17 godina. Prođeš je vrek mnogo brzo te godine. Karađorđeva. Sad ćemo da pržimo Karađorđevu. Dobre, zaljubim se ja u Kolubica. U Beogradu na željezničkoj stanici. Idem ja na Crnogorsko more i čekam u redu da kupim ovaj kartu, voznu, Beograd bar pa da stignem. A on je studirao medicinu u Rumuniji, u Bukureštu i ovaj, došao je vozom do Beograda pa odatle ide za Italiju, pa iz Italije za Švajcarsku. Dobro, ja čekam u redu da kupim ovu voznu kartu i neko me pucna po ramenu. I ovako, me puca, ja se okrenem. Do you speak English? I ja kažem njemu, no. Ja i ne znam, ja po neku reč. Ma šta ću ja sad sa njim da se zezam tu, da mu ja nešto pričam, ne znam. I onda meni parle u francais. Yo, oui, qu'est-ce que tu veux? Da, šta ti treba? Pa znaš, ja idem da kupim, ja bi da kupim kartu za Trst, ali ne znam na kom šalteru. I ja kažem, stani, ovdje čuje moj red, sad ću ja da pitam, ja ovdje pitam. Može na bilo kom šalteru i tako mi tu, ja čekam da kupim moju kartu, njegovu. Poj završim ti ja sa njim u Trstu. Ne odem nikad na Crnogorsko more. Tako se mi zaljubimo. Čovjek mog života i tako. To znači mi se uzeli, rodila se čerka, završio medicinu, dođemo ovdje za Bogotu, razvedem se, vratim se za Beograd. I 99. počne bombardovanje i naravno familija zbog unukice, zbog čerke njegove, pozove nju, pozove mene i tako nas dve dođemo. Nismo mislili da ostanemo, nego samo dok ne prođe bombardovanje. I tako, ja onda donesem odluku da ostanemo ovdje i tu smo sad već 17 godina. Sad sam već i baba, imam unuka Marka i eto tako. Restoran će da napuni 11 godina, u martu sad, vole konupici hranu, i eto tako, to je to. Pa znaš šta, sve što ja ovdje, sve što je sad, sve što Kolumbija, što ja znam o Kolumbiji, sve to sad stiglo u Srbiju. Sve je stiglo, kapitalizam, nema industrije, nema proizvodnje, nezaposlenost, droga, to je strašno. Ja sam bila pre dve godine u Beogradu, strašno koliko je dece od mojih drugova umrlo droge, strašno. Tako da je sad nešto slično, nema gerilu, nema više taj rat paramilitarce i to kao što je imala, obećim ona Jugoslavija, ali sve to meni isto tamo, pravo ti kažem, sve isto. Teže je živjeti u Srbiji zbog 4-godišnja doba, zbog hrane, zbog garderobe, zbog grejanja. Makar u Kolumbiji čovjek oko goda zaradi, možda kupi cipele od $10 i nosi 5 godina. Možda kupi od $200-300 i isto mu je. Zna, makar je to je lakše. Onda ima više tih berbi godišnje, hrane, setve. Pa je malo jeftinije, malo skuplje, znači i u tom smislu je lakše živjeti ovdje. Mnogo je lakše, stvarno je lakše. Ja još uvijek imam strah od putovanja drumskim saobraćajem. Mada je to sad mnogo mirnije što tiče gerilaca. Jer su kidnapovali, zaustavljali, presretali strance, za njih je svaki stranac je veliki otkup koji bi trebalo da plati neko, da li familija, da li država ili ambasada. Ali ja još uvek imam taj strah. Ja sve što sam putovala po Kolumbiji je vazdušni saobraćaj. I ja ne idem tako negdje daleko van Bogote, mene strah. Još uvek mislim da će negdje da bude neko presretanje, da će me kidnapovati zato što sam plava, što ne, mislim, ono, smeđa, moj govor, zna se sa strankinja i ja još uvek imam taj strah. Mada je to jako opalo. To je nekada bilo strašno, to više nikada ni... Ljudi su prestali drumski saobraćaj da koriste, da bi išli na more svojim kolima. Kolumbija je jako lepa kad čovjek ide kolima pa stane, pa pogleda, pa odmori.
A da sam imala nešto lično, lično ako gerenski, to rak i to, ne, nisam. Ulicama, da, to su me napali da me opljačkaju, nisam trebala da pustim torbu, onda su me pretukli, prebili, ali nisu me opljačkali. Prebili su me, ubili su me batina, ali ja torbu nisam puštala. Ne, to je moja zarada, moje pare, moji ključevi i to. Imala sam sreće da nisu imali nož. Inače bi me ubili. Nisam ni mislila, ja sam samo zatvorila oči, mislila na moj rad, na moj trud, na to sve i da ne puštam torbu. Strašno su mi, dvojica na meni su sjedili, kako smo maltretirali. Eto to, ali ovo što se tiče gerilaca, ne, nisam imala nikada nikakav susret, nikakav problem. Mada kažu da je svuda, pogotovo na ćošku, ja sam ne znam ko je gerilac, ko nije, tako da Bože mi pomozi samo da. ¿Hace mucho tiempo? Vino hace como 4 años y vino ¿sabes de pronto? Por segunda vez hace 2 años. ¿Sabes por qué vino? Porque hizo el documental de Maradona. No, él vino aquí con su grupo, ¿no? Con los coches. Yo, eso es tuyo, o eso es tuyo y eso es de ella. Ja ne vidim ništa loše u tome da žena bude domaćica. Čak je to lepo. Brineš o mužu, ajde mužu, voliš mužu, udala si se, zašto ne bi brinula o njemu, ja ne vidim ništa tu loše. Brineš o deci, brineš o tvom domu, to je tvoj rad, to je tvoja ljubav koju ti pokazuješ njima. Ja ne mislim da je kolumbijska žena presretna. Ima jako puno samohranih majki. One ne stižu da bude ni majka, ni žena, ni domaćica. Jako su puno van kuće, tako da nije to neki dom, nije to neka njena uloga žene u kući. Žene koje su, imaju fakultet, imaju master, imaju doktorat, one nikada nisu u kući. Njima je bitnije da su direktor neke multinacionalne organizacije. Stalno su po nekim sastancima, ona ne zna ni da kuva, ni da pere, ni da čine za ništa. Ali zna da zahteva od kućne pomoćnice, tako da su deca prepuštene, ne znam, kućne pomoćnici ili dadilji i tako. Tako da ta žena, ja ne znam koliko ona uživa u kući, ja ne verujem da ona uživa u kući. Jako im je bitno, bitan im je položaj i da ona bude generalni direktor, ne znam gde i ne znam čega. I ja, kakav sam život vodila, ja smatram da je veća sreća za jednu ženu da može da radi, lepo je radi, šta je studirala, to radi, da bude u kući. Ja mislim, po meni. Ja sam se razvela od mog muža i kad sam se vratila sa 99. godine, imala sam par mojih prijatelja, godinu i pol dana. I sad ja, ono kao Srkinja, kad dođu kod mene i sad doručak, ustali smo, ja doručak, sad hoće ti pomogne nešto, kaže mi ne. Ti mene odiš u kuhinju, ne mi pomažeš ništa, ja ću sve da namestim, da volim, ja sam žena srpska, ja volim da to sve pripremim, da postavim i tako. Da viš kako im se sviđa. E pa poslije im pređe u naviku pa se i ne nude. O, znaš kako je fino, žena, Katarina, Srpinja, to se donese, pa postavi, pa skuva, pa naš, sve. Oni kažu, uvek žene kažu da je Kolumbijac, kako se to kod nas kaže, mačista. Mačista. A ja njima uvek kažem, poslala bi ja vas samo 15 dana u Srbiju. Pominjem Srbiju, sam ja iz Srbije. Samo na 15 dana pa da vi vidite šta je mačista. Ma nemate vi pojma, rekao. Kažem ja njima. Pa kad ja ima pričam, koja je uloga žene, mislim ono, da li još uvek, ali je, ja mislim jedno 80-90% još uvek je status žene u Srbiji domaćica, kuva, sprema, čisti, pere. Ali zato sam ja jednog mog prijatelja jednog dana testirala, ja to služim, ja to postavim, a svi mi se žale, kako ti mene ugoji, znaš, tako nemoj da jedeš toliko ako se gojiš, ako je sve fino. Jedan dan stan ima parhet, ja samo da ga proverim, znaš, da on taj krevet pomeri, ne da bude ovako, nego ovako.
Ja mu kažem, ej, aj ljubavi, što mi ne pomariš ovaj krevet iz ovog ćoška ovamo? A on, kolumbijac, mačista, ovako stavi, stavio ruke u džepove i kaže, al moram sad. Ne, rekao, za 100 godina ga pomeri, a ja uđem, uvatim onaj pa parhet, nema tu da ga gurneš. I ja pomerim, pa što se nerviraš, samo pitam. E, rekao, zato srpska žena je žena u kući, domaćica, ali kad kaže mužu, on kaže daj mi 5 minuta pa ću ti ga pomeriti. E, to je mačista u kući. Dičim se što sam pravoslavka. Dičim se. Koliko je zdravija, koliko je transparentna, koliko je lična. Lično ja. Ja mogu da se molim Bogu ovde, ja nikoga ne zovem u crkvu, ja nikome ne pričam, niti ubacujem u glavu, to je moje. Otkad su osvojili Španci Južnu Ameriku, doneli su religiju, doneli su katolicizam, to već znamo, istorija, filmovi, koliko su maltretirali ove Indijance da ih prihvate ovaj katoličku veru. Kolumbijac je, pravo ti kažem, da nije muka više koliko je religiozan. Muka mi je. Ja poštujem svaku religiju i lepo je verovati, i lepo je moliti se. I za mene je kao što je bilo, nema činiti zlo, niko te ne čini zlo i tako. Moja religija je moja lična, ja ni sa kim to ne delim, nikoga ne zovem u moju crkvu, nikome se ne ispovedam, to je moje. Kolumbijac se moli mnogo, njima su crkve otvorene svaki dan, imaju liturgije ili njihove mise u svakih pola sata, ali svakih pola sata. Tako Kolumbijac kad ustane ujutru, on krene prvu crkvu koju vidi otvorenu, on uđe, pomoli se da mu bude dobar dan ili ako radi u prodaji da proda dobro ili šta god bilo. A kad izađe na ručak, on ruča pa opet uđe u crkvu pa se pomoli da dobro stigne kući i tako. Njima jako pomaže ta vera. Oni misle, ako se mole Bogu, sve će da im se reši. I za njih je to, ja smatram, njima je to velika pomoć, zaista. Kad se oni ne bi molili Bogu i kad bi njima zatvorili crkve, ja ne znam šta bi oni radili. Kako bi oni napredovali, kako bi oni živeli, kako bi njihov život, ja ne znam, ne znam. Ali za njih je to, Bog će ti pomoći i Bog će videti. I sve je Bog i Bog. Neverovatno. Oni su sretni, pomolili su se Bogu, otišli su u crkvu, svi imaju Bibliju, taj stalak njihov, tu im je Biblija, oni čitaju, kod njih je sve. Svaka im reč im je Bog i Bog i Devica Marija, Virgen Santissima. I oni su sretni. Sretni su sa minimalnim ličnim dohotkom, jer oni znaju kako se organizuju, u kom delu Bogote žive, koliko mogu da plate kiriju, šta mogu da pojedu, deca su u javnim školama i oni su sa decom i oni se okupe i oni se mole Bogu i oni su sretni. Kad mogu da se okupe, oni vole da popiju, za njih je da igraju i da popiju i oni su sretni. Kolumbijac se nikada ne žali. Nikada se ne žali. Tako samo ih vidiš, oni su raspoloženi. Ja pitam da li su ovi ljudi umorni, da li ovi ljudi imaju problema. Oni su na radnom mestu svi nasmejani, raspoloženi, lepo te pozdrave. Ovde je narodno njihovo da se zagrle, da se poljube, da se pozdrave. Ja sa mojim klijentima ovo se zagrlim i se poljubimo, jedan poljubac u obraz, kad dođu, kad krenu, to je kao nešto, ne sa svima, ali oni koji češće dolaze. Zato kad odem u Srbiju, ja ovako stavim, šta bi ovde? I onda ja uđem u prodavnicu i kažem dobar dan, niko mi ne kaže, ja kažem dobar dan, kako ste? No ništa. Ja kažem, da li vi ste bili ljubazni, mi kažete dobar dan, da mi se nasmete. A oni namršteni. Jer oni sve ispoljavaju. A ja sam sad više to privrkla ovde, znaš kako sam u Kolumbiji. Kad odem tamo, oni to tako sve ispoljavaju, samo se žale. Kolumbijac se nikada ne žali. Ne.
Da li ima para, da nema para, da mu je teško. Kako si? Dobra sam. Kako biznis? Dobro. Imao para, nemao para, da li... Nikada ti neće Kolumbijac reći. Zato ode u crkvu pa se lepo ispriča i žali se. I traži pomoć od Boga i očekuje, imaju tu veru i lepo je da imaju veru. I sretni su, kažem, su presretni. U Srbiji kad pitaš, 90% je nesretno. Svi su nesretni. Ako može, šta može jedino da promeni moju odluku da se vrati situacija politička i gerilska, svi? Da se vrati ta situacija te nesigurnosti, recimo tog pucanja po ulicama, to ubijanje po ulicama, kao što je bilo taj vreme Pavla Escobara, što je bilo strašno, i da se ja osetim zaista ugroženo, da ja ne smem, i sad je nesigurno, ali ne ono kao što je bilo, da ja ne smem stvarno da budem na ulici, u nekom tržnom centru i tako. I da se ja zaljubim u nekog Meksikanca, Argentinca, Brazilca, Urugvajca, Paragvajca, pa da ja odem da živim u nekoj drugoj državi. A s obzirom da mi je čerka ovde, da mi je zeta ovde, da mi je unuk ovde, ja nemam nikoga više nego njih. Jedem voće i povrće cele godine sveže, visina, lep vazduh, Kolumbici najsretniji na svetu, pa i ja pored njih sam sretna, tako da stvarno se vidim, vidim se, za sad se vidim ovde, nadam se da će sve ići kako treba. Da se pomolim u Bogu, da tako budem.